Dve muzičke zvezde juče su spojile snage i zakleli se na večnu ljubav. Aleksandar Cvetković i Jovana Pajić rekli su da. Na svadbeno veselje bila je pozvana i ekipa Citya. I mi vam ovom prilikom prenosimo malo atmosferu. Mlada buduća mama Jovana igrala je bez prekida. Uhvatili smo je samo na trenutak da sa nama podeli prve utiske. I ne doživljavam ovo kao svadbu, baš sam malo pred našom komentarisom, nego kao žurku, našu žurku. Ali za sad ono smo završili taj najkomplikovaniji deo, to je pozdravljanje sa gostima, ja malo nemam šminka, što se popraviti obećala. Sada je sve super, luda se zabavlja, ali šta je bilo sinoć? Ja nisam sinoć spavala uopšte, toliko, uopšte. Nismo nešto preterano se obazirali na neke odluče. Jel su te prodali? Prodali smo. Napokon. Izgleda da su rešili najljepši dan da provedu sa najbližima, a u njih je Jovana uvrstila i Zoranu Pavić. Obzirom da je već počela da cupka, ostavili smo je da džuska, a mi smo pošli u potragu za kolegama. Pevači, kompozitori, zvezde Granda, nema nikog. Moram priznati, jako sam uzbuđena. Moram da kažem da je ovako moderna svadba, može tako da se kaže. Mladoženja je neumorno igrao i nismo hteli da ga prekidamo, a mladi smo poželjeli lep provod. Hvala vam puno i vi se provedite lepo. I poslušali smo Jovanu i mi smo se lepo proveli, a vama predlažemo da sve detalje svadbe Jovane Sadović-Cvetković pogledate u narednoj emisiji 3 puta dan.